Pozdrav ljudi, dobro jutro, lep dan vam želim i hvala vam još jednom što otvarate moj video. Želim da vam ispričam jedan deo u vezi, da se nadovežem na ono što sam pričala za samoosvešćenje problema kada imate neki problem, a svi ga imamo. I došla sam sinoć onako na ideju da odmah snimim video, rekla sam ne, neka prenoći pa ćemo sutra, sinoć su mi toliko bujice bile u glavi da sam htjela, jedva sam čekala da se svane da snimim. Ja sam jedan od tipova koji lakše uveče shvata, lakše mi je da neke stvari odradim uveče nego danju, što mi uopšte ni dan iskreno ne predstavlja problem, ali sam sinoć toliko imala ideja šta za snimanje. Ja imam, sinoć sam imala najmanje za 10 videa odmah onako u startu da snimim, međutim, evo sad je malo to manje, ali dobro, doći ću u toku dana, bit će bar nekoliko videa, ali tako da ja se ne prenaprežem, znači gledam kad mi jednostavno mogućnost dozvoli, jednostavno ja osetim potrebu da se javim, ja snimam, kad jednostavno ne odgovara meni, ja jednostavno se isključujem. Ja sam malo asocijalna osoba i malo mi je teže da stalno budem u komunikaciji. Ja volim moju oazu mira, ja volim da se odmorim kod mene u mojoj kući, da jednostavno nemam nikog oko sebe, to mi je jako odgovara. Tako da radim sve ono što sad meni odgovara, to sam već pričala zadnjih par godina, sa 40 jednostavno ne želim da budem ničiji rob, jednostavno onoliko koliko meni bude odgovaralo, toliko ću raditi. Ali u ovom videu želim da vam ispričam da sam ja jedan od samoukih ljudi, znači ja nisam od onih ljudi koji jednostavno mogu da sede u klupi, da uče, da bubaju, da shvate, ja to pola neću da shvatim. Jednostavno i kad čitam iz nekih knjiga, isto mi je nekad jako teško da shvatim. Drugo, kad ja nešto znam, pa pročitam, pa onda mi je to lakše da razumem. I shvatila sam zadnjih godina da Bog nije pogrešio, da Bog ne greša, da Bog jednostavno zna kud vas pošalje. Jednostavno, on ima svoj cilj, on ima svoj pravac i jednostavno samo trebate to da osvestite, da vidite na kom ste nivou, znači gdje možete da se usmerite, gdje idete, gdje ste krenuli, gdje vas to šalje, da jednostavno osvestite to u glavi. To je meni bilo jako teško, ja sad pričam kao neki life coach, znači, ali stvarno to funkcionira. Ja sam se godinama trudila i sve što nisam na vreme prepoznavala od tih mojih problema, teže mi je bilo to da osvestim. Jednostavno sam sama krila od drugih, nisam htjela da podelim sa nikim. Znači, to što sam ja primjećila da meni neko fali, a naravno nisu bili ni toliko ljudi pametniji da bi me posavetali oko mene, bili su normalnog staleža ljudi, tako da je to bilo mnogo teško i ja sam ulazila sve dublje u taj problem, zato kažem, ja sad pričam ovako otvoreno. Dobila sam puno komentara na to što kaže, to je jako teško da neko kaže, e, ja sam izgubio kosu i sad snimam da nekome drugom pomognem, da jednostavno ima leka. Drugarica mi je rekla da je jako isto teško, kaže da staneš ispred kamere, jeste, stvarno u početku mi je bilo kolaps u glavi da ja stanem ispred kamere i da počnem da snimam, ovako sad mi je onako rutina, znači ako mi dođe da ja snimam i jednostavno nema stajanja, napravim i po par videa, a desi mi se, kažem, dana da par dana uopšte ne javljam se nikome, jednostavno normalno sa prijateljima, drugaricama sa kime se ja čujem, to je normalno, familija i to sve, ali ovako ne. I došla sam, kažem, do svog zaključka, da kada sam dobila par poruka, na primjer, čime negujem noge. Isto sam sinoć setila se i razmišljala da vam snimim video. Ja imam i dalje neke ožiljke na nogama koje tad u to vrijeme sam prikrivala, ja godinama nisam nosila suknju, eventualno uveče kada izađem obučem, na primjer, kratku suknju sa čarapama obavezno, pošto meni trebaju onako lepe čarape da se to isto sve pokrije. I išla sam ja kod par lekara, ne mogu ja da grešim dušu da ja nisam išla, išla sam, tražila sam sebi negde sve to za pomoć, ali stvarno to nije,
nije mi nigde to išlo na pomoć i na korist, to je sve nešto kratkog veka, to nije ničemu bilo. Dobro, sve kažem dok nisam se prebacila na ovu zdravu ishranu. A kad ja pogledam ta zdrava ishrana i kad kažu neko post, očistite svoj organizam. Svako ko bude malo stao i počeo da razmišlja, post, zdrava ishrana, šta vas muči, kakav je vaš organizam, verovatno je mene isto Bog obeležio da mi bude tako malo slabi organizam, da jednostavno počnem sama sebe, kažem, da lečim i ja sam stvarno Bogu zahvalna što mi je onako kliknuo da ja mogu to sama. Naravno, zahvaljujem se ljudima koje sam pratila i ako bude videla Maja Volkova i video, znači nju sam pratila kad je to meni baš bilo rizično, kada je ona pravila tako neke salate i kada sam bila onako začuđena, okej, ona se to onako na naš domaći način objasni. A ja kažem, ovo stvarno nemoguće, ja to ne, nema šanse da jedem, da meni to nikako nije izgledalo onako dobro. Međutim, Majo, hvala ti od srca, hvala ti što si onako na naš domaći način sve to ispričala. Meni je to mnogo pomoglo i kažem, znači, u podsvesti davalo mi jako velike signale kada je ona mogla da prebrodi najtežu bolest, za sad na ova vremena, znači mogu i ja sebi da sredim eto tu floru creva, da nemam tu nervozu i sve to, znači i stvarno sam je pratila konstantno iz dan u dan i jeste to sve teško, ali kažem, vremenom se čovjek tako privikne, za što ona kaže za 21 dan treba čovjeku da se negde uđe u balans, međutim posle 21 dan to je negde rutina. Ja sad kad uđem u prodavnicu, ja idem iz rafa u raf i kao ovo jedem, ovo ne jedem, ovo jedem, ovo ne jedem. Znači, i ne kupujem onu hranu koju znam da uopšte ne jedem i koja mi nije odgovarala. Znači, Bože, neko me zove. Ako znam već da mi to, znači gledam da to uopšte ne donosim kod kuće i mnogo mi je to još jednom olakšalo sve to. I kažem da Bog nije uopšte pogrešio sa ovime što je mene okrenuo na taj put i svi su me zadnjih godina pitali kao jel postim. Pa ja izgleda postim svakog dana po mom mišljenju. Ja eto pojedem ribu, eventualno nešto, kaži parče mesa jedno 2-3 meseca. Znači ja stvarno ne jedem. Nije da ja sad kao nešto nisam, ali ja stvarno ne jedem. Ja više nemam ukusa za to. Ja nemam ničemu da težim za time. Ja slatkiše, znači, ono, ja kupim za dete da ima u kući, ali stvarno, evo i dete je toliko se promenilo što se tiče slatkiša da stvarno ni to nas ne više ne zanima. Jer vremenom kad se organizam očisti, kada vama ne fali ni kalcijuma, ni magnezijuma toliko, kada vi uzmete u nekim suplementima ili dodajete kroz vitamine, znači automatski vama se organizam čisti i vi nemate potrebu za takvim stvarima. I videla sam isto, pričala sam u prethodnom videu što sam masku stavila kada sam imala problem osetila sam da mi je lice, kako se zove, kao papir, znači ispod ništa nema, znači papira i to je bilo ono baš katastrofa, dok nisam počela da pravim maske, dok nisam počela da pravim serume. Gledam ovako kako se stalno hvatam. Danas idem kod kiropraktičara. Idem kako se kaže, da me remontuje. Eto. Tako da sam, što se tiče lica, počela da hidriram lice, da jednostavno setila sam se onih krema sa krastavcima, setila sam se tih nekadašnjih krema koje su, eto, imalo u našim prodavnicama i stvarno to mi je jednostavno davalo klik i naravno uz Maju koju sam tad u to vreme pratila, naravno pratim je i sad, ali sada kažem ja sam malo opterećena, ali pratim i druge youtuberke koje imaju nešto pametno da kažu, koje stvarno se trude da negde ono što su one otkrile da ja to prenesem na sebe, pa eto da isprobam i stvarno funkcionira odlično. Tako da sam ja, kažem, uz sve te savetovanje, sve to što sam negde čula, pokupila, jer meni je tako lakše nego da sedim u klupi 24 sata da nešto učim. Meni je lakše kada to tako pokupimo nekih pametnih ljudi koji su eto isprobali, koji
jednostavno ta jedna njihova reč meni znači kao još milion reči. Tako da ja to sve, kažem, onako pokupim, ne znam kako, ali jednostavno to još nisam bila. Ja imam dosta osjećaja. Ja, na primjer, kada imam neki problem što se tiče stomaka i kada pojedem nešto što meni ne odgovara, ja osjećam se preko stopala. I ja, znači, tražim te moje punkte na stopalima, znači te tačkice, ispretiskam, uradim masažu i meni to prolazi, znači. I od kad sam to pronašla da može isto tako da rešava, onda gledam šta sam pojela, šta meni to ne odgovara. I stvarno, kažem, to stvarno funkcionira. Kažem, ko u to ne veruje, verovatno kada bude počeo da čisti organizam, da će da ima veća čula koja se otvaraju, koja može lakše da shvati šta je ovo. Znači, kažem, Bog nigde nije progrešio 100%, i ovo sve što daje, sve što se dešava, to je verovatno sa jednim velikim razlogom, da jednostavno ljudi kliknu, da se okrenu sebi, da se okrenu nama, znači da se okrenu ljudima koji poštuju, da ne bude toliko zavisnosti. Slušala sam isto pre par dana, avioni, kamioni, milioni, ja uopšte nemam želju za time. Ja stvarno čula sam neku priču i kao, pa zašto tebe to ne interesuje? Ne interesuje. Meni je sasvim dobra moja majica koju sam snimila 100 videa u njoj, i još drugih majici koji se vrte. Ja stvarno nemam problem sa time, da li će to biti markirana, nemarkirana, da li će biti od 100 eura ili od 2 eura ili od 1 eura, znači meni stvarno to ne zanima. Ja ne težim prema tome, ja nekako ispunjena sam, zadovoljna sam. Naravno da radim i ovo što radim da bi negde meni prvo bilo dobro, jer ja to jedem, ja ništa ne reklamiram, ja ništa ne prodajem. Ja dobila sam par poruka kao, ti nudiš nešto za mršavljenje. Ne nudim ništa, ništa ne preprodajem, ništa ne kupujem, ništa. Znači, jednostavno ono što ja jedem, ono što ja pijem, ono što meni odgovara, ja to samo snimam. I znam da to dosta funkcionira, da će nekome drugome da klikne i da shvati, ok, ja sam imao taj problem, jer sve više ljudi se javljaju i sa problemom sa crevima i sa želucem i sa opadanjem kose i sa nervozom i sa stresom. Ja sam to prošla. Pre par godina mi je neka gospođa rekla kao, pa nemoj da mi kaže da si tako mlada, da si imala te probleme. Da, imala sam te probleme. Pričat ću, kažem, eto, u videu u sljedećem nekome. I za noge, za kožu, za stopala, za lice, za creva, kako se to meni izdešavalo, kako sam ja to sama sebi pronašla. I kad sam otišla kod nekoga doktora koji je hteo da mi dovoljno kaže u tom smislu, samo to sve postoji, idi leči se sama. Znači, industrija nije mi je poslao na industrijske stvari, nije mi je dao nikakve tablete, jer je meni pomogli obični čajevi. Ali to neće mnogi da kažu. Znači, samo mi je rekao, idi i leči se sama. Tako da, ovi moji videi nisu da ja nešto preprodajem, da nešto kupujem. Moji videi su samo da, eto, ako neko bude ostao do kraja videa, da posluša o čemu se radi, da shvati da jednostavno u tim možda nekim rečenicama njima klikne, da shvate jednostavno da Bog nije pogrešio, da ga upravlja na pravi put, pošto ne može Bog da siđe sa neba i da kaže, e sad, ti tako i tako radi, inače nećeš moći dalje, ali ljudi to mnogi ne shvataju. Znam da ne shvataju, nisam ni ja shvatala pre par godina, ali eto, hvala Bogu, Bog me pogledao i video, i zato mu stvarno, Bože, hvala što mi pomažeš na svemu ovome i da istrajem u tome da mogu da jedem, isto kažem, ovu hranu što jedem. I slušala sam isto neke ljude koji su mučkali 24 sata sokove da smršaju odmah, valjda ne znam koliko kila. Vi se ispostite, koji nije naučio na ovakvu ishranu, fali mu ta neka teža hrana. Ja znam, kažem po sebi,
Ja nisam smela da pojedem i morala sam da izdržim, ali moraju da budu pažljivi da spremaju eto neke salate, da spremaju sa nekim hladnoceđenim uljima, ali mnogi to nisu znali i baš mi je drago kad se eto jave privatno da ja ispričam moju priču i da jednostavno njima klikne onako u glavi da znaju o čemu se radi. Tako da vam se zahvaljujem na ovom videu ako ste odgledali do kraja. Hvala vam puno. Ako niste, stisnite ono zvonce sa strane i obratite pažnju, znači, na sljedeći video kada bude bio, ali ja ću posle ovoga opet da snimim nešto za doručak pošto sam već gladna. Ljubim vas puno i svako dobro, sve najbolje!